Ogradna galerija Doma vojske pred novogodišnju euforiju ukrašena je slikama naše Valjevke Katarine Marinković, koja je ovu izložbu realizovala u zajedničkoj saradnji sa Valjevskom kulturnom mrežom i njome je želela, kako kaže, da podigne glas da u našem gradu slikarsko i sva ostala stvaralaštva zaslužuju da budu adekvatno tretirana, jer rad mnogih umetnika itekako zavređuje pažnju. Sa Katarinom smo porazgovarali o samom otvaranju izložbe, kao i drugim aktuelnim događajima koji nam stižu iz kulturnog centra. To je izložba koju su organizovali i pozvali su me iz Vakuma, Jelena Popović i Marija Tešanović. I ja sam prihvatila, mada nisam imala nešto ideju da će izlagati u skorije vreme. I kad sam već prihvatila, onda sam se i obradovala, pa sam se oduševila. Pa je išlo sve jedno za drugim i bilo je veoma lepo. Kad sam odlučila da hoću da slike budu izložene, ja sam to shvatila kao jedan projektni zadatak u stvari i ne mogu u ogradnoj galeriji da stoje crteži moji koje sam radila inače u poslednje vreme više nego slike. Ne mogu bilo koje slike zato što to jeste nešto što je ulica i to ima neko drugo značenje i drugu estetiku. Tako da ovo što sam zaokružila kao ciklus jeste negde bila odrednica i to što će biti u ogradnoj galeriji. Ljudi koji se bave nekim oblikom umetnosti u Valjevu ima zaista puno. Međutim, problem izlaganja jeste adekvatan prostor. Poziv koji je stigao od Vakuma za tu izložbu je bio nešto što me povelo da razmišljam i da u stvari prihvatim da to bude neki moj doprinos i glas tome da ne postoji galerija adekvatna u gradu, bez obzira na programe centra izložbe koje smo u centru pravili i pravit ćemo umetnicima, Valjevcima, i bez obzira na to što Vakum radi kao udruženje, sve to nije dovoljno i ne može da zameni pravu galeriju. Znači, sve to treba da postoji i više prostora za izlaganje, ali ništa od toga nije ono što je prava galerija. Tako da moje slike su možda onako više izraz i povod da nešto kažem i na tu temu. Toga nema, a to je neophodno da bi mladi ljudi i ljudi koji su već stigli do srednjih godina imali zaista u svom gradu prostor i okvir i uslove gde bi mogli da rade ono za što su se školovali, zato što tu ima fantastičnih umetnika koji nažalost sporadično mogu da izlažu u ovakvim nekim okvirima kao ja u ovoj galeriji ili u centru ili u muzeju ili negde, ali to ne može zameniti ono čega nema. Galerija 34 odavno ne funkcioniše, ona nije bezbedna za upotrebu, a tu su i drugi faktori, to nije više u gazdovanju, da kažem, Centra za kulturu, a inače to se urušilo od toga što nije održavano i što treba da se investira u to. I to isto nije galerija. Galerija je nešto što je u centru grada i što je otvoreno, ima kontinuitet i poziva vas da uđete svaki dan. Pred kraj ove godine u Centru za kulturu biće organizovana još jedna zanimljiva radionica. Mi ćemo tokom decembra meseca imati radionicu izrade nakita dekupaž tehnikom. Imaćemo, to ćemo vas pozvati, ja mislim već početkom decembra počinjemo druženje u maloj galeriji gde će biti subotom otvorena radionica da će deca i roditelji moći da vide šta mi to radimo i čime se bavimo, a onda ćemo za novu godinu napraviti malo veću izložbu svečanu svega toga. Sve veća prisutnost digitalne umetnosti za mnoge slikare predstavlja noćnu moru. Međutim, Katarina Marinković se ne slaže s tim i kaže da ne vidi zašto bi bilo koji ogranak nekog stvaralaštva mogao negativno uticati na drugi i obrnuto. Slikari radi i digitalnu umetnost, e sad oni koji se bave digitalnom ne mora da znači da su i dobri slikari. Mislim da svaka od tih disciplina slikarskih ima svoje mesto i da ne ugrožava jedno drugo. Naravno, što se tiče finansijskog momenta, neko hoće da kupi samo sliku i ko uživa u autorskom delu i u onome što je jedno delo, on će uvek birati to. I to ima svoje značenje i svoju vrednost, to prosto zavisi od afiniteta onoga ko želi sliku. Krajem ove i početkom sledeće godine, kako saznajemo iz kulturnog centra, čeka nas gomila sjajnih programa za decu i mlade koji će svako prema svojim afinitetima imati priliku da se oprobaju u bogatoj ponudi umetničkih sadržaja.